Rex, ajmo. Dona, dođi. Opa. Dođi. Dona, Rex. Rex, dođi on. Rex. Dođi. Daj sad da uđe neka mačka, brate. Daj se neko. Uf. Si vidio? Oborio je. Ajde. Rex, ide. Dona, drž ga. Rex, ajmo, drži ga. Idemo. Dođi on, Rex. Sad mama nekako stavi. Dona! Drž ga, ne da ga jebeš. Kako je oborio on, brate. Da je ekstra. Samo zamisli koji su to grmeli kad se pohvataju. Kako rastu, brate. Ne, lepo. Da gledaj Iva koliki je naspram njih. Koliki su oni, brate. Dona, drž ga. Ajde. Da pustimo mrvicu da ih pokida.